sam razumela da si mu upravo rekao da ne želiš da ti bude mentor. I da ispagneš i takmičenje. Drago mi ne želim da mi bude mentor, mogu slobodno da idem. Vidi, iskreno, nemam ništa protiv tebe, ali ti ne znaš da pjevaš. Sačekaj, kralju! Sačekaj! Bez pipanja pevačice Vidi, ti imaš energiju, ali ti ne znaš da pjevaš. Ajde pjevam ja i ti tu ovo to Ti si moj favorit večeras! A ti si moj favorit! Ljubite Lutko! Pinkove zvezde, subota, 20. septembar, 21 čas. Vidimo se. Ja sam ti tata, liče! Ti meni nisi tata, ja imam jednog oca. Od ovog momenta je on veća zvezda